Šta da radimo kada smo u izolaciji? I mislim, situacija je stvarno ozbiljna i nekako ja računam na svačiju odgovornost i zato želim da svojim porukama i ovim vlogovima doprinesem, u stvari da vam dam neke ideje kako možete da iskoristite vreme koje provodite u izolaciji. A moj život se apsolutno nije mnogo promenio. Zašto? Zato što sam ja nekako i živeo ovaj način života. To su čitanje knjiga, gledanje online kurseva, rad na računaru, snimanje i tako dalje. Jedino što se promenilo jeste ja obožavam da šetam, sada ne, mislim, mogao bih da šetam, ali ne želim, zato što želim da pokažem društvenu odgovornost i pre svega kao neću da rizikujem, neću da izazivam, neću da se igram sa nečim što oduzima ljudske živote i ako mogu da doprinesem time što ću ostati u svojoj kući, sjajno. Ova situacija me podsjeća na period kada je bila poplava 2014. godine. Ja sam morao da odem sa svojom porodicom da živim kod rođaka, kod prijatelja, da menjam stanove, da menjam krevete, da menjam sve. Zamislite vi sad da svi mi možemo da budemo u svojoj kući. I to je sasvim okej, to nije nešto što se sad svi žrtvuju, cela država, cela planeta i tako dalje. Ne, budi kod kuće, čoveče. Budi kod svoje kuće. Ali kad si kod svoje kuće, šta je ono što možeš da radiš? Prva stvar koju možete da počnete raditi jeste da počnete da trenirate. Kućni treninzi su nešto što ja praktikujem, kao što rekoh, nije se nešto mnogo promenio moj život, zato što ja treniram kod kuće već 13. nedelju. I nekako sam samo nastavio taj ritam. Ono što vam preporučujem jeste da ne trenirate na svoju ruku, odnosno kao ja ću da osmislim trening i tako dalje. Ne, sa razlogom postoje fitness treneri, sa razlogom postoje stručnjaci koji znaju kako da vam pomognu da se ne povredite dok trenirate kod kuće. Jako važna stvar, preporučujem vam da zapratite na Instagramu mog druga Nemanju Milovića koji je snimio treninge koje možete potpuno besplatno da gledate. Hvala ti Nemanja zbog toga i iskoristite to. Eto, možete na telefonu da ukucate, pogledate, vidite, radite isto što i oni, to je sasvim okej. Druga stvar koju možete da počnete raditi jeste da počnete da čitate knjige. Sigurno da postoji barem jedna knjiga koja čeka da vi zaradite dovoljno novca, da završite neku priču i tako dalje, kada ćete početi da je čitate. Sada je došlo vreme kada možete da čitate tu knjigu. Treća stvar koju možete da radite jeste da pričate sa svojom porodicom. Ali zaista. Ovo je idealno. Ja sam shvatio da u stvari mnoga deca nemaju ideju o tome kako su njihovi roditelji prošli kroz detinjstvo, kako im je izgledao život. Ovo je idealna prilika da pitate svoje roditelje: ej, kako ti je izgledalo to kad si ti bio mali? Kako je izgledao svet tada? Ili da prosto pričate sa svojim ukućanima, sa svojim bratom, sa svojom sestrom, sa svojim najbližima, da pričate, da prosto budete tu. Takođe, prestižni univerziteti, Yale, Harvard i tako dalje su otvorili svoje besplatne online kurseve. Link se nalazi u opisu ovog videa. Znači, siguran sam da postoji neka stvar koju ste odlagali, koju biste volili da radite, ali kao nekako u toj haotičnoj atmosferi života u kom svi živimo, je nekako teško da se uhvatimo i kao, stani, sad stvarno hoću da radim ono što bih voleo da radim. I sada više nema izgovora, sada više nema, kad budem imao vremena i tako dalje. Ne, sad je došlo vreme da stvarno uradite određene stvari, da uradite stvari koje ste odlagali. Takođe, ovo je idealna prilika da sredite haos u svojim ormanima, svojim fiokama, u svojoj sobi, svojoj kancelariji. Iskoristite ovo vreme da sredite stvari. Ovo je zaista idealna prilika da iskoristite vreme onako kako biste vi želeli i da nekako organizujete svoj život na način na koji biste vi želeli. Sada želim da se obratim svima vama koji imate neki poseban talenat ili veštinu, a koju ste zapostavili. A o tome pričam ako recimo lepo pevate, ali radite u restoranu kao konobarica. Ili ako ste rođeni da budete glumac, ali radite na pumpi. Idealna prilika za sve vas koji imate talenat, koji imate nešto prirodno u sebi, neki žar, a verujem da svi imamo, ali vi koji znate šta je to. Ovo je idealna prilika da pokažete svetu. Sada su svi kod kuće. Sada svi traže neku vrstu razonoda, neku vrstu zanimacije. Zašto ne biste podelili svoj talenat, svoj dar i pokazali im šta je ono što vi možete? Mislim da je idealna prilika za sve vas da se pokažete svetu. Da pokažete šta je ono što možete da učinite i da inspirišete svojim primerom, svojom pričom i ljude oko vas. I razlog više zašto želim da podelite ovaj video sa ljudima do kojih vam je stalo je taj što želim da zaista malo okrenemo ovu priču i da od gledanja ka svetu i od haosa i od svega što se dešava, hajde da malo pogledamo u sebe. Hajde da malo zapitamo sebe, hej, šta je ono što je tebi potrebno? Hej, kako ja tebi mogu da učinim u ovom trenutku? Svi smo dužni da pomognemo sebi
na putu da postanemo bolji, da uradimo više, da stvorimo više, da budemo ono koji jesmo. Pomozite sebi, ovo je idealna prilika da pružite ruku sebi i da se zaista zapitate šta je ono što mi je zaista važno u životu. Hvala vam što ste odgledali ovaj video, pozivam vas da se prijavite potpuno besplatno na moj YouTube kanal, također snimam i podcast, intervjuišem uspješne ljude, naše glumce, personalne trenere, marketare, ljude iz biznisa, ljude iz sveta sporta, ljude koji mogu da vas nauče mnogo toga. Uživajte i vidimo se u sljedećem videu.